Ovdje imamo tri deređe. Imamo deređu sabra. Sabr je da se strpiš. U prsima ključa, ali ti se strpio. To je sabor. Hoćeš prsnut od muke, ali nisi ništa rekao, nisi ništa uradio, to je sabor, osaburio si. Imamo deređu poslije toga, afu. Afu je deređa, oprost da više onome ko ti je to uradio ne spominješ. Više se ne vraćaš na to. Jel u redu? Nešto ti uradio i kaže afeutu anhu, oprostio sam. To znači da mu više nikad ne spomeneš to što je uradio. I ovo je, braće, od problema u braku koje imaju među supružnicima, ovo je od najčešćih problema. Supružnici imaju problem, je li tako? Kao u svakom braku, desi se nešto da se preriječe. Pa neka to prerastaju svađu ozbiljnu i probleme i da i ona ode, pokupi se i dođe i do razvoda. I nakon toga se vrate i nastave nova stranica. Ajmo, kaže, novu stranicu bijemo. Ajmo. Samo dok je ovaj iskra došla mala negdje, iskrica, odmah su se vratili nazad i otkopavaju ratne sjekire. Eh, vidi, sjeća, ja sam znala, ti si takav tip, ja sam znala da ćeš ti, jer i prije si uradio to i onda mu sad nabraja šta je on uradio. A i on onda o njoj složi, jel tako, ovaj, sa liste šta je uradila i vraćaju se, a kaže, ja sam tebi oprostio. Nisi oprostio, ti si to samo maskirao i samo treba masku skinuti i opet mi to, šta, serviraš. Ako si mi oprostio, nemoj mi to više spominjati. I da kaže, pazi, sjećaš se šta si mu radio, ali eto, nema, Helen, nisi, nije problem, oprostio sam ti. Nisi ti me oprostio, volon. Ti se lomiš, sam sasvom, ti me nisi oprostio. Kad mi oprostiš, nemoj se više vraćati na to. E, to je oprost. I ima treća deređa koja je veća od ovoj. A to je ovaj safh. Safu anhum, wasfah. Safh je da u svojoj duši ne osjetiš ni malo više tegobe i nema tragova onoga što je bilo. Nije nikakvi tragova ostalo, prsa čista, ništa nema. Znate šta vam je to? Ti dođeš čovjek koji nešto si mu radio, on kaže, halale, molim te, nisam namjerno. Allah mi nisam, kaže, završen, oprostio sam. Jesam oprostio sigurno, kaže, jesam. Neće ja to. Ja hoću tu kuglu iz prsta da mi izvadiš, daj mi kuglu. U prsima ima kugla, hoću kuglu, nemoj mi to. Sad, lahko je kazati na jeziku, opraštam, to nije problem. Ali kugla koja je u prsima, ona stoji i guši te. E, to hoću. To kad mi daš, ureduj. E, to je ovaj safe. Da čovjek nakon toga nema više, ne ostaje nikakvi šta više tegoba u svojim prsima, nego je prešao radi Allaha zbog toga i očekuje nagradu, pa onda mora to skloniti. Ne možeš očekivati kod Allaha nagradu i dalje ti to nosiš u svojim prsima, je li tako?